Deveta sednica Skupštine opštine Žagubica po hitnom postupku održana je u ponedeljak 29. juna. Pored 20 odbornika sednici su prisustvovali predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović, Olivera Pauljeskić, narodni poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srbije i Ljubiša Jovkić, zamenik predsednika opštine, kao i članovi opštinskog veća. Na dnevnom redu ove sednice našle su se dve tačke. Predlog odluke o usvajanju izmena i dopuna programa gasifikacije naselja na teritoriji opštine Žagubica i predlog odluke o ovlašćenju predsednika opštine Žagubica da zaključi i potpiše ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji na realizaciji programa gasifikacije. Na samom početku sednice odbornike je o svojoj ostavci obavestila dosadašnja predsednica Skupštine Milena Pajić. Kolege odbornici, želeo bih da vam se zahvalim pre svega na poverenju koje ste mi ukazali, kao i podršci koju ste mi pružali za svo ovo vreme vršenja funkcije predsednika Skupštine. S obzirom da u buduće neću biti u mogućnosti iz ličnih razloga da obavljam funkciju predsednika Skupštine revnosno kao i do sada, ovom prilikom želim da vas obavestim da podnosim ostavku na ovu funkciju. Hvala vam još jednom. Za novog predsednika Skupštine opštine Žagubica jednoglasno je izabran Dejan Nikolić, koji je i sumirao tok današnje sednice. Danas smo održali sednicu po hitnom postupku koja je sazvana iz razloga donošenja odluke o usvajanju izmena i dopuna programa gasifikacije naselja na teritoriji opštine Žagubica, kao i predlog odluke o davanju ovlašćenja predsedniku opštine Žagubica da može da zaključi i potpiše ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Pošto smo na početku sednice imali podnešenu ostavku dosadašnjeg predsednika Skupštine opštine Milena Pajić iz ličnih razloga, ja bih iskoristio ovu priliku da joj se još jednom zahvalim na njenom radu koji je vođenju dosadašnjih skupština. Mi smo uvrstili u dnevni red i izbor novog predsednika Skupštine opštine Žagubica. Na predlog odborničke grupe Socijalističke partije Žagubice za predsednika Skupštine opštine izabran sam ja i ja bih se ovim putem zahvalio svim odbornicima koji su glasali za takav predlog i obećao ovom prilikom i njima i građanima da ću svoj posao obavljati odgovorno, savesno i da ću se truditi da Skupština opštine Žagubica radi uvek na zadatku kojim je poverili građani. Kao što rekoh, danas je na sednici usvojena izmena i dopuna programa gasifikacije naselja na teritoriji opštine Žagubica, kao i dato ovlašćenje predsedniku opštine Žagubica Safetu Pavloviću da može da potpiše ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji. Ovom prilikom ja bih se i vama zahvalio kao javnom servisu koji prati rad Skupština i nadam se da ćemo i dalje imati dobru saradnju u vođenju sednica i njihovog održavanja. Sa skupštinske govornice prisutnima se obratila i Olivera Pauljeskić, narodni poslanik. Ja bi u ime Srpske napredne stranke želela da se zahvalim našoj Mileni Pajić na odličnom i savesnom vođenju dosadašnje skupštine, da joj poželim uspeh i sreću u daljem radu i u životu. Takođe bi u ime Srpske napredne stranke da čestitam novo izabranom predsedniku, da mu poželim uspešan rad, obećam saradnju sa Srpskom naprednom strankom, nadam se da će onda, i sigurna sam da će voditi odgovorno ovu skupštinu uz pomoć svih nas, da će poštovati pravilnik o radu skupštine i statut opštine Žagubica. Još jednom predsedniče čestitam. Odbornicima se obratio i predsednik opštine Žagubica Safet Pavlović. Ja bih želeo samo par reči pre toga javno da čestitam novo izabranom predsedniku Skupštine, da se dosadašnjem predsedniku zahvalim. Stvarno mogu reći da sam imao i izuzetnu saradnju sa njom. Uvek smo sve probleme rešavali po kratkom postupku kako ja to i u ostalom volim da radim i još jednom Milena javno pred svima, a i građani Žagubice treba to da znaju, javno ti zahvaljujem i hvala ti, samo tako nastavi dalje kroz život, bit ćeš sigurno uspešna.
našem kolegi Dejanu želim ti puno uspeha, želim ti da imaš maksimalnu saradnju sa svim odbornicima i da radiš i gradiš u ime naših svih građana koji su nas birali i ja im još jednom na tome zahvaljujem. Da nije bilo građana, da nas biraju, mi ne bi sigurno bili u ovom domu ovde i ne bi predstavljali opštinu Žagubica. U vezi ove tačke koja je na dnevnom redu, želim samo u par rečenica da vam kažem, to je priča o gasifikaciji koja je započeta odavno u celom Braničevskom okrugu. Svedoci ste toga da su više puta menjane odluke, biran jedan izvođač radova, drugi biran investitor, jedan drugi, tako da je to priča koja je unazad već nekoliko godina. Mi naravno danas takvoj priči ovde trebamo da damo podršku. Što se tiče naše opštine, znate koliko smo udaljeni, planirani, radovi započeće prvo od Požarevca prema Crniću, Petrovcu na Mlavi. Realno je za 4-5 godina da se stigne do Žagubice. Pored ubrzane privredne aktivnosti, prirodni gaz bi postao dostupan i u upotrebi kao energent široke potrošnje koji bi vremenom trebalo da postane dominantan kada je u pitanju individualno grejanje stambenih jedinica i ostalog prostora.